zove? Mali Marko. Halo, dobar dan, ovdje Marko. Da li je to dom za stare? Da? Ja zovem u vezi mog dede. A koji ti je deda? Radovan. Nemamo mi ovdje nikakvog Radovana. Pa ne, on živi kod mene. Dobro. Nego sam ja hteo da pitam da li vi primate ljude u starački dom. Pa kako ne primamo? A šta je sa dedom? Pa nije ništa. Danas treba da me vodi u šetnju, pa je meni mnogo dosadno, pa sam ja mislila da ga ostavim kod vas do popodne, pa da ga posle pokupim. Koliko godina imaš ti? 10. I ti nas zezaš? Ne. Kako ne? Pa ja sam čuo da postoji starački dom Dobro. i da tamo žive stariji ljudi, Aha. pa sam mislio da ostavim malo dedu, Dobro. da se on ne bi dosađivao sa mnom. Aha. A ja mislim da ipak ti nas zezaš. Ne, Boga mi. A gde su ti mama i tata? na poslu. Pa kako smeš da ih dovedeš bez da ga dovedeš bez njihovog znanja? Pa neće oni da znaju. Pa kako neće da znaju? Oni kad se vrate s posla, Aha. ja ću već da ga vratim. Meni treba A samo gdje ćeš ti sat. biti za to vreme? Idem u igronicu. U igraonicu, ali ćeš mama i tata znati? Ne. I kako to? Pa tako, zato vas i zovem. Dede, čuvaj dedu tu i uživaj. Idi u igronicu sa dedom. Prošli put sam ga ostavio na polju i nismo ga našli ceo dan. Pa nemoj da ga ostavljaš. Ti ga čuvaj za ruku. Idite zajedno. A što fali da Pa ga zato ostavim? što ne može, sunce moje. Igraće tablić, pričaće s vama. A mama i tata to da ne znaju. Ne može to tako. Pa ne radim ja ništa loše. Pa te znam da ti ne radiš ništa loše, ali ne radiš ni dobro kad oni ne znaju. Koliko bi koštalo da mu dati i ručak? Ma ne radi se o tome koliko bi koštalo da mu damo i ručak i da igramo tablić s njim. Mama i tata moraju da znaju, jer se ovdje potpisuju dokumenta. Ne možemo mi tek tako da ga primimo. A na 3 sata? Ni na 3 minuta. Bez mame i tate ne. Ajde, čao. Nemoj me zadržavaš. Uz osmeh. Život dobro zvuči.